Dobar dan našim dragim slušalcima i gledalcima. Danas smo ugostili u studiju Radio Svitanje jednu mladu mamu koja se zove Semida Perendić. Poreklom je iz Rumunije, a živi u Kikindi i pričat ćemo o vakcinama i o tome zašto i kako se ona i pored svih činjenica da ako ne vakcinišete svoje dete možete snositi određene sankcije, odlučila da svoju ćerku Laru ne izloži davanju vakcina i evo pozdravljamo je i postavit ćemo je nekoliko pitanja na tu temu. Dobar dan, drago mi što sam danas sa vama. Pa ovako ja bih počela prvo kad se Lara rodila. To je dete koje je zdravo, normalno rođeno. Međutim, ona je slabo napredovala u težini. Za mene kao mama, pošto to je drugo dete, Lara, Luka mi je bio prvo, koji ima sad 12 godina. Naravno, njega sam vakcinisala redovno, ne znajući tad šta sad danas znam o vakcinama i mogu da kažem da ja se radim što sam sad postupila tako, pa nisam moju malu Laru dala. Znači da počnem sa tim što je ona nije napredovala kako treba. Uvek po 300-200 grama, pola kilograma za malu bebu, to je jako malo. Međutim, svaki put kad bi išli kod našeg lekara na pregled, ona bi rekla pa dobro, u redu je, važno da napreduje dete. Drugi su mi rekli pa ne može tako, to mora dete da napreduje više i po kilu. Naravno, opet se vraćam, pošto sam majka po drugi put i znam kako prvo dete, mi je to više napredovalo u težini. Sad je za mene tu bilo šta sad? I ona insistirala na vakcinaciju. Mi kad smo išli prvi put na vakcinaciju, mi smo rekli ovako, nismo protiv vakcinacije, ali ne želimo dok dete malo ne napreduje, malo... Ne, to nije razlog, vi morate da dete vakcinišete i onda naravno doktorica nama sve tamo ubeđivala i rekla nam je koji su posledice ako ne vakcinišemo, ali koji su posledice ako vakcinišemo, rekla da tu nema, da to su vrlo retke, možda se pojavi temperatura, no, to svi doktori to kažu, tako da je to otok na licu, mesta gde se ubode i tako. Na ruci, na ubod. I to što sam ja znala od sina, hvala Bogu što on sad živo i zdravo dete i pored toga što je dobio tad, sad znamo više naravno, i onda ona nama, ja kažem, naravno mi ćemo pristati da naše dete vakcinišemo, a ako vi nama date potpis, da sve će biti u redu posle vakcina, neće imati neželjeni dejstva i ona je rekla ja to ne mogu vama da garantujem, hvala vam lepo, ako vi nama ne možete da garantujete, onda ne možemo ni da potpišemo, naravno, ono tamo. Kaže, imate 2 primeraka, potpišite, jedan ide u ministarstvo, jedan ostaje njima i pristali, naravno. I vi otac ste potpisali? Da, oboje, ja i otac. Moj suprug, zajedno smo to potpisali i izjavu da mi ne želimo da vakcinišemo dete, mada od početka mi smo rekli nećemo, trenutno, ne da nećemo uopšte da vakcinišemo dok se informišemo, dok sve znamo, jer od lekara nismo dobili puno informacija o vakcinama. I da pitate, ne bi vam dali, jer ni oni ne znaju o tome puno. Znaju da je vakcina dobra, ali sad da li je dobra, to možda se proceni. Ako mogu se mi da te pitam, odakle ti uopšte ideja da, znači Luku si normalno vakcinisala i sada dolaziš u situaciju posle, eto koliko mala ima Lara godina, 2, je li tako razlika, 10 godina, da? 9 godina razlika. Dobro. I posle 9 godina sada vi se odlučujete da Laru ne vakcinišete. Da li ste čuli neke negativne slučajeve? Ja sam nešto čula da postoji autizam koji je direktna posledica primanja vakcine, da su se desili još neki negativni slučajevi i kod nas i u svetu, pa evo šta si ti o tome nešto više saznala? Pa isto smo mi dosta o tome čitali i čak i lekare smo slušali i na televiziji, naravno to ima dosta o tome, ne samo po internetu, imate na televiziji i sad pre par dana je bilo kako vakcina utiče na autizam. To je neki američki neki institut su to isto objavili. To sam baš čitala na internetu. No, neki bi rekli, internet to svašta priča, ali kad ti lekar kaže o tome, mogu da spominjem da sam ja pitala lekara s kojim sam radila u Rumuniju i tad za Luku je rekao, ne, znači pre 12 godina je rekao, ni slučajno ne vakcinišete, međutim, mi smo ipak verovali
u te vakcine i hvala Bogu mi njega vakcinisali. Sad ponovo pitamo, kaže, ni slučajno, pitamo drugog lekara, drugi lekar kaže, ako niste do sad, ne morate ni nadalje i dobro ste radili što niste. I sad mi to tako stali, ako lekar, dva lekara ti kažu nemojte, znači to. A drugo što ja mislim da je još onako za mene bila potvrda, lekar koji ja znam, neću naravno izneti ime, lekar koji nije dao svoje unuče da se vakciniše. I za mene to je bilo veliki znak pitanja kako sad lekara ne daje sve unuče da vakciniše, a mi smo naišli na otpor, a drugi mogu tako lako da prođu, a da se ne zna, ali dobro, to sad sve... Da, dobro. Evo, ja bih te pitala, mislim, živiš u Srbiji i Kikinda je ipak malo mesto i zakoni važe na nivou cele zemlje, znači znaš jako dobro da to povlači sa sobom neke konsekvencije, neke sankcije. Verovatno kada sutra budete htjeli da se upišete, odnosno Laru da upišete u državni vrtić, možda i privatni, pa kasnije i u osnovnu srednju školu, suočit ćete se sa problemom da vam traže onaj papir o vakcinaciji. Kad vi to ne budete imali, da li imaš predstavu šta te čeka posle toga? Pa ja sigurno sam da oni mogu zakonom da nas tereti, ali ne može nijedan zakon roditelju da uzme ta prava da za svoje dete odluči da li će nešto da mu bude dobro što se tiče zdravstveno ili da li će mu to da mu škodi. Mislim da to nemaju pravo roditeljima to da uskrate slobodu da izabere za svoje dete ono što je najbolje. Naravno. Tako da ja sam svesna da može svašta da se desi, međutim čujem neki drugarici i prijateljici kažu ne treba ti uopšte ta potvrda lekara ili u toj potvrdi samo ti pišu dete nije vakcinisano i kao što ti možeš slobodno da upišeš dete. U školi isto tako sam čula da neki nisu mogli, neki mogu da upišu. Sad se nadamo da ćemo mi uspjeti imati sreće. Vidjet ćemo dok Lara krene u školu, to je za nekih 4-5 godina. I to školovanje je obavezno, znači prema tome bi trebalo da dete može da se upiše. Ako je obavezno zakon o školovanju, onda mora da ga primi vakcinisana ili ne. Znam za slučajeve da su deca morala neposredno pred upisivanjem u školu da prime sve vakcine, onda je to sve bilo sažeto u jako kratkom roku i naravno mnogo teže nego za dete kad to prima onako sukcesivno godinama, tako da nadamo se da... Dopušteno da se to radi tako. Ja znam za te slučajeve, ali da. Ali opet ti nije, možeš da sumnja o tim vakcinama. Da. Znači, ako dete treba da primi u, ne znam, za godinu dana 12-13, recimo, ne znam tačno sad, pošto nisam koliko baš i to puno, kako može onda da primi pre školu 3-4, na primjer, odjednom? I to je pitanje da li sve to dete da primi tako. Jeste da imunitet već je stekao, ali naravno. Opet je pitanje kako. Da, ja se opet vraćam na te kazne kojih se svi bojimo, naravno uvek u životu. Neke su novčane, a neke su nemogućnost tako upisivanja u te regularne institucije školske, a neke su čak idu tako drakonski da kao prete oduzimanjem dece, roditeljima dece svoje sopstvene, mislim, ne znam da li si čula neka tako nešto slično? Čula sam, novčane se ne boj, ne zato što imam para, ali mislim da neće oni to tako daleko ići kad bi toliko koliko ih ima u Srbiji koji nisu vakcinisali decu, mislim, i da oduzimaju decu, šta će se toliko broje dece, a opet mislim da nemaju osnov da ti oduzimaju dete zato što ga ne vakcinišeš. To malo mi ne ide zakonski nikako. Roditelj ima sva prava na decom. Ako država ima pravo na decom, zašto traže od nas nešto da mi decu dajemo u školu, recimo, ili da ih vaspitamo, onda neki država prihvati sve. A da li misliš da je neka vakcina posebno štetna, neka od svih tih 13 koliko si pomenula, ili već ne znam koliko ima, ili misliš da možda neka i bi mogla da se primi da nije tako strašna, da? Pa, ja sam čula za to i taj BCG što se daje u porodilištu da je jako opasna, međutim ja nisam mogla to da sprečim. Lara je primila i hvala Bogu dobro je, sve je bilo dobro, sve u redu. Ali za to, što si me pitala to zadnju?
Da. Pa, ništa, znači, da li misliš da postoji neka vakcina koja bi mogla Da. se ipak primi, da nije toliko strašna? Ne, to sam čula za MMR, da je jako opasna i čak i moja sestra u Rumuniji, ona isto odbila. Nije htjela da dete vakciniše. Ovi ostali jeste primila dete, ali ovu drugu nije primila. I ona je rekla kategorično ne. Lekari nisu se bunili, što mi je bilo malo čudno. Kad sam pričala s njom kako, pa kaže nisam imala nikakve problema. Rekli su dobro, samo potpišite, nisu je prisiljavali, pošto je ona isto čula i mi se tako o tome pričamo i kaže čula je da je jako opasna MMR i tako da nisam željela. Za ostale, ja mislim da moj Lari ne bi dala ni jedno dok je živa i zdrav, hvala Bogu. Da, ti si lajka, mada ti se baviš masažom, nisi baš totalno van medicine, imaš nekih dodirnih tačaka, ali u svakom slučaju roditelji koji ima dete tog uzrasta i koji čuje za nešto što može da ugrozi njegovo dete, sigurno da je vrlo obazriv i da jako puno vodi računa o tome. Pa ništa, ja te ne bih mnogo još zadržavala, htjela bih ovdje kažeš možda neku poruku ostalim mamama, ostalim roditeljima koji možda nemaju pojma i koji bi sasvim normalno postupili jer tako zakon kaže i ne razmišljaju možda svojom glavom. Da li si čula negde možda da neke specijalne supstance, neke hemikalije, nešto, ja sam čula da se svašta nešto stavlja, ne znam, od majmuna, pa ne znam, od fetusa, pa neki aluminiju živa koja je jako otrovna, tako da li još nešto znaš više, ja baš ne znam. Pa da, sve te supstance svakako su otrovne za organizam. Šta sve tamo nabraje i pročitaš i to možete da tražite, ali nijedan lekar neće vam dati da pročitate na poledini šta piše. Nijedan neće ti dati bočicu da kaže evo to pročitajte pa ako vam se to nešto ne dopada pitajte me. To neće ni lekar pristati na to. Zašto? Ne znam. Mogu da pretpostavljam. U principu ja mislim da su one vrlo štetne, pogotovo kad je mala beba, mjesec dana vi imate bebu, odmah u porodilištu, tako malo nije stekao ni imunitet, treba da dobijete otrove koji su agresivne za organizam. Da li će se taj mali organizam izboriti, da li neće, opet. Zato moja preporuka da se prvo informišete, imate pravo kao roditelji, kad ste već se odlučili da imate decu, da imate predstavu šta je dobro za vaše dete i šta je štetno za vaše dete. Što se tiče zdravlja, naravno morate pitati lekara i tražiti sve informacije što su vam dostupne i samo tražiti. Ako niste zadovoljni sa odgovorom, odložite i dok ne daju vam konkretne, da kažem, neki odgovor koji će vas donekle zadovoljiti ili te sumnje vaše malo otkloniti. Da. Samo se informišite dobro. Naravno. Evo, zahvaljujem se Semida tebi što si izdvojila svoje dragoceno vreme i evo mala Lara za ovo vreme možda i plače i čekate. Ali u svakom slučaju želimo njoj vrlo srećno detinjstvo, želimo da eto, kad već ste vi se odlučili da ne primi nijednu vakcinu i da bude pritom zdrava i da i ona i njen brat i svi vi zajedno, znači, radujete se to je i vašoj deci, da srećno prođe kroz detinjstvo, kroz sve ustanove, znači da je ne bude stigma to što ona nije vakcinisana, ja vidio i to je ona devojčica, daj da odmah pribeležimo njeno ime i tako da ona jednostavno bude možda primjer jedne zdrave osobe koja nije se izložila tim otrovnim dejstvima vakcina, koja je pritom, kako bih rekla, ostala i zdrava i pravo. Nadamo se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom i da će vreme pokazati da si ti bila u pravu, je li tako? Da. Ja se nadam, ja ne bih voljela da sam sad nešto rekla što neke roditelje će poljuljati, zato kažem samo sve informišite i dobro odlučiti za vaše dete, jer mislim da mi imamo pravo kao roditelji da to donesemo odluku za našu decu, za zdravlje, a to što se tiče, to nisam napomenula, kako nam je
ne lekar, nego medicinska sestra, rekla kao šta vi mislite, vi ste najpametniji od nas, kao mi medicinski sestara i lekari mi dajemo decu na vakcinisanje, a vi kao sad se pravite pametni, pa jel znate vi da to kazna, ne znam kad mi je rekla tad, da li 50.000, su mi rekla pa dobro, nema problema, platit ćemo kaznu ako je dokle došlo. Međutim, nije uspjela da nas poljulja u tome. Htjela malo, verovatno, da nas zastraši, ali kad je tvoje dete u pitanju zdravlje, mislim da nema tu bojaza i straha. Mislim, ja ti se još jedan put zahvaljujem na ovom razgovoru, bilo je vrlo prijatno i želimo tebi, tvojoj Lari i tvojoj cijeloj porodici sve najbolje. Hvala i drugi put. Hvala, prijetno. Prijetno.